Kako se očekivalo, najinteresantnija, reklo bi se i najneizvesniji deo pregovora je ovaj u vezi sa penzijama i indeksacijom. Šta je tačno dogovoreno s obzirom na to da čujemo da postoji predlog vlade, ali i izvesna sumnja koju je juče izrazio predstavnik MMF? Pa možda da razumemo da MMF ono što želi je zaista da javne finansije budu pod kontrolom i da budu održive na dugi rok. Znači to je MMF-u veoma bitno, a takođe je bitno i nama kao vladi Republike Srbije. S tim u vezi je bitno da se jasno precizira na koji način će se povećavati kako plate, tako i penzije. U prethodnom aranžmanu sa MMF-om, u prethodnoj reviziji, dogovoreno je da će penzije biti indeksirane za inflaciju plus neki dodatak ako zaista ekonomski rast bude bio jako veliki. Od tog predloga se sada odustaje i ide se na novi predlog, a taj predlog je da su penzije indeksirane, znači povezane sa rastom cena u javnom sektoru. To je ona najveća novina koja je predstavljena MMF-u, koju će potpisati premijer Cvetković, ministarka Dragutinović i guverner Narodne banke i bit će dato razmatrano na bordu MMF-a sledećeg meseca.